Pre svega da vam napomenem da se udobno smjestite, spremite neku klopu jer je poduži video, ali verujte mi vredi. Ukoliko pak želite da osvojite potpuno besplatnu ugradnju ambientalnog osvjetljenja za vaš auto, linkom u opisu posjetite giveaway u saradnji sa Science Squareom, poklanjamo jedno ambientalno osvjetljenje, a u klipu uživajte. Tu smo sad ispred, stigli smo do mašine. Da. Tako je, znači prošli put smo pričali s polja, sad ćemo iznutra malo da ga testiramo. Sediš pored mene pa da... Slušaju se gusle, slušaju se razne stvari. Kupite auto sa automatskim menjačem. Ovdje ima poluga. Ovo sam htio da vas pitam, to malo pre kad ste pobirali konja. Sad u vrijeme Lazara Hrebiljanovića, cara Dušana Sijemag Nemanjića, da bi vitez osvojio devojku, mora da imao konja. Da svuda se negdje pominje konj, taj ili šarac ili neki veliki konj. Da li sad modernom muškarcu pravo treba dobar auto da bi osvojio pravu devojku, kao što je možda caru Dušanu trebao dobar konj da bi očarao princezu? Pa vidi, u stara vremena konj se tretirao kao danas tank. Znači, konj je bio borbeno vozilo, borbena životinja. Za obrađivanje zemlje se nisu koristili konji, koristili su oni koji su koji nisu imali ništa drugo. Jer da bi se konj je zahtevna životinja. Ti konju moraš se posvetiš. Za obrađivanje zemlje koristio se bik. Razumeš? Govedo. Govedo, razumeš, on se lako održava. A konj zahteva i pažnju i da ga timariš i da radiš s njim. Jer ti ako ne radiš sa konjem, on se zapusti i podivlja. To isto kao što ne radiš sa detetom. Ako ne radiš sa detetom, pustiš ga na ulicu u debilanu, razumeš, on podivlja igrice, ovo, ono, Coca-Cola, droga. On podivlja. Tako da su konji su korišćeni samo u ratne svrhe. I u starom sistemu vrednosti, u tom, mislim, poremećenom sistemu vrednosti, jer pazi, u Bibliji Bog kaže da car nema puno konja. Nemaš ti šta da vodiš rat, Bog štiti teokratsku državu i nemaš ti šta da ratuješ. Ti samo treba da zavodiš red u lokalu. Nemaš ti šta da ratuješ oko okolnih zemalja, oni ne smiju da te mrko pogledaju, a kamo li te napadnu, ja ću da ih odvalim. I kaže, ne treba tebi da se ti uzdaš u armiju, u tenkove, odnosno u konje. Međutim, u našem sistemu vrednosti, znaš, ko je ratnik, ko zna dobro da se krši, to se uvek cenilo. Iako je postojala izreka, i dan danas postoji, junak pametnome konja vodi. Znači, taj što zna da se krši, što zna da jaše konja, mislim, lepo je da ti znaš da jašeš konja da se prevezeš od tačke A do tačke B. Ne možeš na biku, mislim. I možeš da ideš na magarcu. Isus je išao na magarcu. Isus nije išao na konju. Magarac, mirna životinja, sedne, lagano, klaj, klaj, klaj. Razumiš? I magarac ne zahteva održavanje i ovo ono. Isto kao i danas. Ti kad imaš neki šta Golf dvojka zahteva održavanje, ili tako neki Fiat Punto i ovo. Nema neki, šta on ima održavanje? To te ništa ne košta. A ti kad imaš neki napucani auto, imaš neki BMW. To je najsitniji kvar, 500 evra, razumiješ? Nema ispod 500 evra kvar, razumiješ? Popravka, razumiješ? Tako je i ovde. Znači, su išli na magarcu. E sad, podrazumelo se, pošto je to bila ratnička tradicija, jer ovde su Srbe zvali Ilirima, a Iliri, to potiče od hebrejske reči iz Biblije, što znači Boži lavovi. Razumeš? I to su bili ratnici, to je, mislim, mi smo pleme koje je ratničko, razumeš? 18 rimskih imperatora su bili Iliri, ili Srbi, zovi kako hoćeš. Jer Iliri su srpsko pleme. Ili semitsko pleme. I onda su oni, to je u tradiciji da budeš ratnik, da znaš da jašeš konja. U Crnoj Gori, kad sam ja odveo moju ćerku, stariju Crnu Goru, znaš, i sad, oni su, znaš, došlo prvi put, oni misli, ko zna šta ova tamo odrasla u Beogradu, šta ona, razumeš, ona došla tamo kad im je izdeklamovala rodoslov, od nje do Vojvode Drekala, razumeš, 16 pasova, kaže moj stric, kaže, vidi Miroljube, kad se tvoja ćerka bude udavala, mi ćemo ovde da napravimo, ovde na Kosoru, bit će dvoboj. Onaj ko hoće da učestvuje u dvoboju, moraće da ispuni dve stvari. Da ždaju uhvati i konja da preskoči. Te dve stvari. I onda može da učestvuje u dvoboju, pa ako pobedi u dvoboju, može da oženi tvoju ćerku. Ali, znači, konja da preskoči i ždaju da uhvati. Znači, ne kaže da ima neki biznis. Ne kaže. Da bude moralan, da je pročito Bibliju. On to ne kaže, nego kaže daš da je uhvati i konja da preskoči.
to ti je taj, ovaj, kako se zove, taj sistem vrednosti. Razumeš? Tako da, konj. Razumeš? Diploma. Auto. Razumeš? A vidiš, junak pametno me, onaj ko je pametan, on sedi na konju. On ne mora ni da zna da jaše konju. On sedi na konju, a ove što zna da se krši, pumpadžija, junak, on vodi konje. On ide peške i vodi konje. I ti nisi imao da su se dodeljivale diplome i medalje i orden za neke koji su bili moralni, ovako. Bile su neke diplome, bile u carskoj Rusiji. To je bilo davno. Naprimjer, u carskoj Rusiji glavna medalja je bila medalja, orden Andreja Prvozvanog. To je apostol koga Isus prvog pozvao, Andrija. To je najviši orden, znači duhovni. To je bilo pre 300 godina. Drugi orden po redu je bio orden Ekaterine, svete Ekaterine, jedne hrišćanke koju su ubili Rimljani, jer nije htela da prihvati paganski koncept religije u 4. veku. Na trećem mestu po jačini je bio orden najvećeg ruskog junaka svih vremena, Aleksandra Nevskog. Aleksandar Nevski, to ti je ruski Miloš Obilić, znači najveći junak. Sad ne pričam iz istorije, on je bio knez Aleksandar, pa je dobio ime Nevski, jer kada je krstaška vojska krenula da okupira Rusiju, on ih dočekao na reci Nevi, tamo u nekom blatu, razumiješ, kod Finjske, i odvalio ih. Urni su ih, razumiješ. I posle je, kao uspomenu, koliko je bio fasciniran Aleksandra Nevskom, ruski car Petar I je na tom mestu gde on odvalio krstašku vojsku napravio grad, Petrograd. I to je drugi grad, on ima sad 4,5 miliona stanovnika. To je drugi grad po veličini i napravio ga da bude prestonica. I tu napravio lavru, to ti je više od crkve, lavru Aleksandra Nevskog. Ali tek je, pazi, orden Aleksandra Nevskog na trećem mestu. Junak pametno me koja. Pametan je ovaj koji je pobožan, koji zna kako sistem funkcioniše, koji koristi mozak, a ne silu. Razumeš? Može onda izlači balvane iz potoka, razumeš? Ali on zna tehniku, razumeš? Ko kapetan Dragan. Kapetan Dragan napravio mini tank, da ne bi izlačili ranjenike, razumeš, iz bitke, on napravio mini tank sa džojstikom. Razumeš? I sa gusenicama. I on stavi ranjenike na taj mini tank i sa džojstikom ga digne gore uz brdo, izvuče ga. Ovde treba ranjenika, jednog ranjenika mora najmanje dvojica na nos. Nekad je više. On, brate, na jedan mali tenkić sa gusenicama, sa džojstikom, izvuče dva ranjenika gore, razumeš? Kapetan Dragan, za vreme celog rata njemu je samo jedan čovjek poginuo. Kakav je, zašto, je li imao kefala? I onda ti njega kad pitaš kako si ti mogao sa 28 vojnika da zauzmeš Glinu koja je imala 650 do zuba naoružanih vojnika, a posle Kostajnicu u istom danu koja je imala 1300. Kefala, Miroljube, kefala. Znam ovo, kad ja sam znao stvari koje oni ne znaju. Ja sam imao tehnologiju koju sam doveo iz Engleske, GPS, to tad niko nije koristio. Niko nije koristio GPS, on je to znao. I ti kad imaš znanja, tako ti je sve. I za žene, i za auto, i za pare, i za zdravlje. Moraš da imaš znanje. To je ona izreka. Znanje je moć. E sad, ako ti hoćeš da budeš na naslovnoj strani goveđih medija... Da li ste vi kao mlađi, da li ste svi možda kao mlađi oduševljavali automobilima? Ili možda nekad imali neki auto na koji ste možda za trenutak zaželjeli da imate? Pa znaš šta, kad sam bio klinac, ne znam da li sam imao 8-9 godina, tako nešto, tad je bio Fića. Fića je bio limuzina, jedini auto koji su svi vozili. Fića. Onda se pojavio auto Zastava 101. I to je bilo ono, znaš, limuzina. I sledeći auto koji se pojavio, moj otac je imao vozio Fiću i pojavila se Zastava 101. I onda je moj otac teo da kupi Zastavu, međutim, onda se pojavio neki auto koji se tada kod nas prodavao, Fiat 125P. Tako, to je neki auto bio. Ovako, sav kockast je ovo. Fiat 125. E, on se smatrao kao, to je bila limuzina, Fiat 125P. Razumiješ? I onda kad je moj otac kupovao auto, znaš, onda sam ja navio da on kupi taj Fiat 125P. Razumiješ, da ne bude Zastava, razumiješ? Jer on je, moj otac je ovu Fiću prodao, pa je kupio Zastavu 101. A ja sam hteo da kupim taj Fiat 125, bio je tu neki
komšija moj, pa njegov otac kupio Fiat 125P, pa se on stalo magupirao, moj, da, imam najbolje, ja naš, ovo, ono. Da sam ja hteo da čisto iz tog razloga, onako bio klinja buzdova, nisam znao. Ovaj, i... Međutim, taj Fiat 125P, znači, koliko se ja sećam, zastava je koštala nešto 17.000, a ovaj 125P je koštao negde 29.000. Otprilike, koliko se ja sećam, znači, skoro duplo je koštao, razumeš? A moj otac je kupio ovu zastavu na neki kredit nešto, ovo, znači, nije on imao keš, on je radio, razumeš, kao radio u sistemu, kao nastavnik u školi, ovo, nije on imao neku lovu. Tako da, tad su bila ta tri automobila. Znači, Fića, zastava i taj 125P. Ja sam še, to je, znači, tamo negde 70, prva, druga, treća, peta, plike godina, kad je to bilo, razumeš. E onda su kasnije počeli da se pojavljaju automobili, ali to mene nešto, znaš kako, ja sam tad bio, ja sam tad živo dosta skromno, znaš, ili ja sam hteo da stičem znanja, a, znaš, na mene su vršili pritisak da završim školu i ovo ono, ali mene škola, ok, škola, to se podrazumeo, mora školu, jer su ti isprali mozak, ali ja sam hteo da dođem negde gde mogu da, da nešto saznam novo, da, da učim, razumiješ, to, to sam ja. Onda ja sam rođen u jednom mestu u Odžaci, u Vojvodini, i onda, na primjer, svi moji vršnjaci, skoro svi su išli u škole, Bačka Palanka, Sombor, Vrbas, Kula, tu okolinja. Ja sam hteo da idem Novi Sad. Razumiješ, Beograd je bio ipak ono NBA liga. Ja sam onda srednju školu završio u Novom Sadu, dve godine je to trebalo. I ja sam tu brzo poskidao fazone. I onda sam ja prevazišao Novi Sad. Onda sam te dođem u Beograd. Kaže, otac, pa gde sad, brate, pa evo, sad ti si u domaće tu u Novom Sadu, ostani tu pa upiši fakultet. Ma rekao, kakav Novi Sad? I ja dođem u Beograd. Ja sam Beograd provalio posle godinu dana, dve, razumeš da je to... Znaš, nije to moj nivo. Mislim, ja sam to prevaziš, mislim, nemam ja tu šta da učim. I onda sam ja išao na sve strane, razumeš, da učim tamo, vamo, gde, znaš, gde, pa ne znam, pošto sam studirao bio elektrotehniku, eto, to sam upisao. Znaš kako sam ja upisao elektrotehniku? Isto nema ko da te nauči ništa, ko što ni ove današnje klince, nema ko. Ja sam igrao košarku tu sa nekim komšijom koji je studirao elektrotehnički fakultet i on meni kao, šta ćeš da upišeš, koju srednju školu ćeš da upišeš? Preko, nemam pojma. Pa dobra ti elektrotehnika, kompjuteri, to je sad budućnost, automatika. Ja kažem, važe, sad me upisujem. Znači, on, eto, on mi je to rekao, zainteresuje me, ja upisujem elektrotehniku. Da sam naletao nekog slikara, možda bi uzeo se bavim slikarstvo. Da me, nima ko da te usmeri, nemaš od nikoga ništa da čuješ. I, ovaj, i onda sam ja, i onda ja, znaš, kao elektrotehnika, onda ja tu krenuo nešto istraživo, teo sam za maturski rad da pravim neki semafor za košarkaške utakmice, pošto sam igrao košarku, blejao tu na košarci. Pa sam išao u Hanover na C-Beat, to je najjači sajam elektronike u Evropi. Blejanje, brate. Znaš, blejanje. Znaš. Ali šta je poenta? Ja sam tragao, ja sam istraživo. Nije mene interesovao, na primjer, ja kad sam radio biznis, ja nisam teo da vozim auto. Ja sam zaključio da mi je nekonforno da imam auto. Trebam da imam auto, treba da ga parkiram, treba da ga održavam, da sipam benzin. Jer ja sam bio pokrenuo neki biznis, prvo sam krenuo s patikama, ovo ono, imao sam lovu. Rekao sam, brate, pa meni je konfornije da se vozim taksi. Ja sam sve, znači, ja sam stalno razmišljao glavom, pravio matematiku. Ja ne znam, treba da idem u grad. Ne znam, izađem negde u restoran, na gusarsko veče, u diskoteku, išao sam ja u neke diskoteke, ali mi je bilo dosadno. Razumeš? I ne samo ovde, tad je bila bivša Jugoslavija, pa mi odem u Zagreb. Imaš Sava Ekspres, ali tad nisu bili avioni. Ovaj, Sava Ekspres, neki je, ovaj, kako se, prva klasa, voz, izvučeš sedišta, legneš, odspavaš dva sata, odeš u restoran, ima vagon restoran, tamo nešto pojedemo, i stigli smo u Zagreb. I onda je bio tamo i bila neka diskoteka Salune na Tuškancu, razumeš. Ja sedem, brate, vozim se taksi. Imam para, to je jeftino, razumeš. Razumeš, se ja krnđam sa autom, razumeš, gde ću ga parkiram, da je ovo delo, državanje se. Sedem, brate, u taksi. Ja sam ukapirao da je to, da mi je to konfornije, razumeš. Ja sam se vozio. Onaj ko ima para, on nikad neće kupi auto. Brate, hoće da kupi auto i da ima vozač. A ovo po gradu, sednu u taksi, završi posao, viju, viju. Gde će da se parkira, gde će ovo? Pa taksiste,
Bato, vozi tamo. Kojim putem hoćeš ovdje? Vozi putem koji je najbrži. Možda bude duži put. Idi tamo gdje znaš gdje je zagušenje, ovo ono. Razumeš? Sjećam se jednom, kad je bilo ono u vreme Milošića, kako Bog to izvede na dobro. Znaš, ono, ovi blokirali dijabolici kod nas, to blokiraju ulice. I ovaj, ja bio negde kod Skupštine, znaš. Ne, bio sam negde u Takovskoj. I ja zaustavim taksi, rekao, bato, vozi me na Labudovo brdo, pošto sam tamo živo. I on kao, brate, kako da, kao, a kuda ćemo da idemo? Kao, blokirali ovi Kneza Miloša. Pa rekao, vozi gde hoćeš, bato, idi tamo preko Kalinića pijace, gde god, kako god, samo da stignem kući, brate, ne zanima me. Rekao, samo vozi da ja stignem. I on krenuo, vozi, on onda, daš on nešto nezadovoljan, ovo, e, kuka ovo, ono, rekao, šta si ti preduzeo da ti bude bolje u životu? Ja ga prvo pustio, znaš, on, kuka, žali se, ovo, ono. Ja kažem, šta si ti preduzeo da ti bude bolje u životu? Znaš, kad nisam više mogao slušati. Pa ja, šta bre, pa ti, evo, gledaj, pušiš cigare, ti pričaš nešto, razumeš, ono. Pa kak je to veze? Pa kako ne javim, onda ja, imaš decu, imam. Koliko imaš dece? Troje. Pa znaš da svaki treći pušač će da umre od raka. I ko će hraniti tvoju decu? Kako treći, svaki treći? Ono mu ja objasnim kako nikotin taloži kolesterol na zidove krvnih sudova, kako ovo, kako... Znači, to je bilo, dok smo stigli do Labudovog brda jedno pola sata, znači, to je bilo drilovanje, znači, od dva... Da. I slušao, ono, je bio još ne dva, tri pot pitanja, razumiješ, ja ga odvalio. I ništa, ja izađem, aj zdravo, ja sam se taksijem vozio. I posle mesec dana, bilo neko predavanje u centru grada, i ovaj, i neki tip, kako se zove, s Novog Beograda, taksijem dolazio, kako se zove, tu centar da, na to predavanje, i on mene vidi, kaže, jeli bre Miroljube, što si bre isprepadao onog taksista? Koliko taksista? Pa sad me vozio neki taksista, kaže, vozio te pre mesec dana, kaže, ovaj, tu nešto pričali, ja nešto spomenuo, idem na neko religijsko predavanje, ja išao na predavanje, držao ovaj beogradski rabin predavanje, to sam išao da gledam kad god da slušam, on je najbolji stručnjak iz teologije na našim prostorima, pa sam išao kad god imao predavanje. I onda ovaj išao i spomenuo da ide na predavanje rabina, i onda ovaj ukapirao da je religiozno. Aha, ti si isto religiozno, vozio sam onog religioznog, onog Miroljuba, kaže. Kaže, brate, vozio sam, kaže, kad sam ga izbacio iz kola, kaže, na Labudovom brdu, kaže, nisam, od onda nisam cigaru zapalio. Kaže, tako me isprepadao, kaže, zgadio mi i duman, i on kaže, to si ga isprepadao, razvoj. A, tako da sam malo divergirao ovo za cigare, pošto, mislim, u normalnom društvu, pušači duvana ne bi smeli da voze autobuse, ne bi smeli da voze kamione, ne bi smeli da sednu za volan. Tebi duvan menja hemiju mozga. I onda vozači se drogiraju sa kafom, koja je droga, koja ti veštački daje lažan osjećaj da si ti odmoran, a ti si umoran. Razumeš? I takvi sedaju za volan. I onda saobraćajne nesreće su jedan od među vrhu smrtnih slučajeva, uzroka smrtnih slučajeva. Znaš. Tako da sam ja sam preferirao da se vozim taksijem. Tek kasnije, kad mi je trebao auto, kupio sam Golfa dvojku, o tome sam pričao u prošloj emisiji. Sad sam kupio ovog Nissan, jer mi treba za planinu, i to sam konsultovao automehaničara. Znači, Igora iz Top Auta iz Leskovca, znači, vrhunski automehaničar. Znači, njega sam pitao, on mi je preporučio, znači, ne da mi je preporučio, znači, ne mogu da mu se do kraja života zahvalim kako mi je dobar auto preporučio, tako isto i za ženu, moraš da konsultuješ. Za svaki posao moraš da pitaš stručnjaka ako si pametan, ako misliš da ti nešto znaš zato što imaš goveđu diplomu, onda ćeš da pogineš. To je istina. Dobar je nisam, radim posao. Mnogo dobar. Ne da radi posao, nego uživam da se, znači, toliko je udoban, toliko, I za autoput, i za sve, i za planinu, i za sve. I kad mu se obore sedišta, znaš kakav, ićemo posle da vide kako obaram sedišta i kako sam kupio dušek. Znači, jel ti kad obaraš sedišta, ono, znaš, bude ovako grbavo, pa ovo ovako, pa znaš, ono... A ove su ga napravili, znači, i znaš kako se lako obaraju sedište, vidjet ćeš, snimit ćemo, i kako se zove, tako da stvarno sam jako zadovoljan, ubedljivo najbolji auto koji sam vozio. Da li brzi automobili imaju svrhu kod nas, i uopšte u svetu sastavljaju 5000 kubika, V8, 1500 konja, to ne da se više kraja, koliko, evo sad nego auto na svetu, 450 km na čas. To se pravi za konje.
ti ako hoćeš da vidiš koliko je neko konj, samo pogledaj koliko ima konjskih snaga njegov auto. Znači, po tome možda vidiš koliko je neko konj. Znači, šta će tebi auto, razumeš, od ne za 300 konja? Čemu to služi? Gde ćeš ti da razvijaš te brzine? Znači, ti se voziš po nas, po gradu, kakve ti tu brzine imaš da razvijaš po gradu, je 50 km na sat. Ja sam gledao u Hrvatskoj kad sam bio ograničenje 70. To mi se mnogo sviđa, oko nas 50, brate. Stvarno, mislim, su ga 50. A pazi, u zoni škole, nema ni tabla. Sad sam skoro platio sam kaznu 5000 dinara. Zona škole, ja vozim 50 kroz naseljeno mesto, zona škole, mene zaustavlja saobraćajna policija. Kaže, brzo si vozio. Šta sam brzo vozio? Kao, vozio si 51 na sat. Pa ja sam vozio 50, tako nešto, kao 51. Pa rekao, pa je ograničenje, kaže, pa zona škola 30 na sat. Znaš šta je 30? To je mili, bato, to je ko bicikla. I sad šta će tebi auto koji razvija, ne znam, 200 na sat? Gde ćeš ti to da voziš? Po ograničenje na autoputu je 130. Ali oni namerno prave automobile za konje, da se iživljavaju, da divljaju po ulicama, da gaze ljude, onda dobije, razumeš, par godina robije, dobro se, onda uslovno, dobro se vlada, ide kući, sad prave hotele, znaš kako ima u Americi? To će kod nas da dođe, 100%. I u Americi imaš privatne zatvore. Znači, Baja pravi hotel, ovaj Baja pravi zatvor, a to ti isto. I on napravi hotel, i kaže, vidi, bato, ti si osuđen, koliko godina? 5 godina, 7, 15. Nema problema, ima država propisala standarde, možda dođeš kod nas, bato, da služiš robiju. Imaš klimu, imaš televizor, imaš ovo. Ima, ovde ti je spa, ovde imaš, razumeš, bodim teretana, ovde imaš ovde, imaš ovde. Odmori se. Razumeš ti, on iskešira, on robija u nekom hotelu. Ima neke, ima neka ograničenja što ne može Kobajagi, razumeš, kao zabranjeno mu od 2 do 3 ujutru da gleda televiziju. Znaš, zato što si u zatvoru, nećeš moći da gledaš od 2 do 3 televiziju, isključit ćemo ti. I tako neka banalno, razumeš. Onda oni organizuju izlete, kao ne možda, oni organizuju, zatvor organizuje odlazak na utakmicu, razumeš, sve ono, razumeš, za kintu. I to rade za te dijabolike za koje prave automobile koji razviju 400-500, razumeš da sad. I to ljudi vole. Ja sam se uvijek čudio, ima se jednog prijatelja iz Zagreba, neki Ivan Meštrović, s njim sam služio vojsku. I on se ložio za motore, on je išao na da gleda Formulu 1. On meni pokazivao snimke što je kamerom snimao, Formula 1 išao u Mađarsku i to. Ja ne znam šta je tu zanimljivo, brate, skupi se, dođe, ne znam, 100.000 gledalaca na neki Hungaroring ili ne znam tamo, i ovi voze Formulu 1, i oni gledaju kako ovi... Ja ne znam šta je tu zanimljivo. Ja ne znam stvarno šta je tu zanimljivo. Mislim, imam puno stvari što meni nije jasno šta je ljudima zanimljivo. Razumeš, ja ne znam šta je zanimljivo na utakmici, brate, deru se, urle, ovi šutiraju neku loptu, neki. A sužiš, to je ljudima zanimljivo. A to kad im je mozak u alfa režimu. To ničemu ne služi, to je ono, to je bolesno. Ali mi živimo na planeti bolesnika. I što je nešto bolesnije, to se više reklamira i promoviše i ljudi za tim više trče. Kad bi se reklamirale pametne stvari, onda ljudi ne bi za tim trčali. I tamo gde se najviše promovišu i reklamiraju pametne stvari, tamo su ti najbolji ljudi. Razumiš? Nekada je to bilo kod nas, danas je to u islamskim zemljama. U islamskim zemljama ima najviše morala, ali nemaju, ne znam, neke, nemaju metro ili ne znam, nemaju 70 vrsta sapuna, nemaju... I tako neke perverzije oni nemaju. I njima je težak život. Ugrožena su ljudska prava. Razumeš, ne mogu da se kurvaju, ne mogu homoseksualci, ne mogu ovi, razumeš. I tamo je težak život. I tako, znaš. I promoviše se tako destrukcija, nemoral. Tako da to je... Samo pogledaš koliko mu auto ima konjskih snaga, toliko je veliki konj. Znači, otprilike, ako imam što više konja, to je... Veći konje. Veći konj vozi auto sa više konja. Veći buzdovan. Treba li naći balans između materijalnog i duhovnog ili samo težiti ka jednom? Znači, ili potpuni materijalista ili potpuni duhovni čovjek? Treba balans, ali ključ je duhovnost. Ljudi koji su duhovni, to su materijalno najbogatiji.
Izreka kaže, nije bogat onaj koji puno ima, nego onaj kome malo treba. Jer šta je ključ za biznis? Evo ja ću ti pričam kao neko ko radi privatan biznis već više od 30 godina. Poenta u biznisu je da se smanje troškovi. To je poenta. Ti ako stalno podižeš svoje troškove, trošiš pare na gluposti, ti si onda, ti nemaš slobodno vreme. Džabe tebi biznis ako ti nemaš slobodno vreme. Jer ti kad nemaš slobodno vreme, ti ne možeš da uživaš u životu. Razumeš? Ja imam slobodno vreme, mogu da idem kad god hoću, gde god hoću. Znači, kad god hoću, gde god hoću. Jer imam slobodno vreme. Jer ne trošim pare na gluposti. Ja kad bi vozio, razumeš, kad bi ja sad krenuo da radim, da bi imao Land Cruiser, novog, koji košta 50.000 evra, ja ne bi imao slobodno vreme. Ja ne bi mogao da idem na Rikačko jezero. Ja ne bih mogao da odem u Izrael. Ja ne bih mogao da odem u Makedoniju. Ja ne bih mogao da odem u Albaniju. Razumeš? Ne, ne. Onda bi tebi rekao, ej, izvini, prijatelji, u gužvi sam, ne mogu da dođem da snimam video. Mislim, ti mene onda ne bi ni zvao da snimam video, ali ja bih bio buzdovan. Jer ti da bi mogao da stekneš znanje, ti moraš da imaš slobodno vreme da učiš. Ja sve ove stvari što znam i što pričam, to su stvari koje ja učim. Ja i dan danas učim. Otkrivam nove stvari. I onda pravim nove emisije. Ima stalno, ja ponavljam neke stvari od ranije, ali uvek ima nešto novo što ispričam, jer ja stalno nešto novo učim. A mogu da učim zato što imam slobodno vreme. I što više imaš slobodnog vremena, to možeš više da učiš, da istražuješ, da otkrivaš. I to je ono pitanje koje postavljaju ateisti. Kaže, šta ćemo mi jednog dana raditi kroz tu celu večnost, večni život? Pa to će bude dosadno, brate. Šta ćemo raditi celu večnost, razumeš? Mi ćemo kroz celu večnost da istražujemo, da otkrivamo. Zamisli ti kad uđe jedan, na primjer, da ti dovedeš jednog automehaničara, koji to radi iz ljubavi, koji voli automehaniku. Ne ove što je poslao ga otac da završi automehaničarsku školu, što je on automehaničar i sin na silu ide učiti za automehaničar. Nego jedan automehaničar koji je stvarno dobar u tome, ne znam ko ovaj Igor iz Leskovca ili Džile iz Leskovca ili ima tu pa u Beogradu, bio jedan Rade tu iz Pljevalja, tu na Labudovom brdu. Ti sad njega da dovedeš na neki sajam automobila, razumeš, gde su novi automobili električni, razumeš. To je za njega, da mu kažeš, brate, hoćeš najzgodniju devojku da ideš da budeš s njom na večer ili da ideš na sajam automobila. On kaže, kakva devojka, brate, da ide na sajam automobila, razumeš. I on dođe tamo da otkriva, da istražuje. A vidi ovo, vidi ono. E, mogu da ignem haubo, ova tamo miniću mu digne, ono, pa gleda, pa. Razumeš? Istražuje. Znaš, nemaš ti šta devojku da istražuješ. Ima buzdovan bez mozga. Istražuj auto. Pa ovaj za motore, kad uzme daš ono motor ima ovaj, pa onaj čoper, pa ovo, pa razumeš. Pa ne znam, uzme ovaj sa mobilnim telefonima što se bavi. Pa ima ova opcija, ima ova. Pa ovaj s kompjuterima, razumeš, programiranje, može da namesti ovo. I on istražuje, on, brate, on ne zna kad je dan, kad je noć, koliko je odušljen sa time, razumeš. Ono jedva ode nešto pojede, ovo, on, razumeš. Ove što ide da obilazi planine. Evo ima onaj dečko što snima onaj YouTube kanal Izazovi avanturu, ne znam kako mu ime, onaj s bradom ćelavi. Razumeš? On uživa, razumeš, da obilazi planine, da gleda, snima, ali nije samo što on to uživa, nego on to voli sa drugima da podeli. I onda vodi snimatelja koji to snimi, izmontira, razumeš? Tako da, šta je smisao života? Šta je sreće u životu? Istraživanje, putovanje. Saznaš novo, otkrivaš novo. Razumeš, iz raznih oblasti. I pa otkrivaš, ali znaš, kod nas su sve stvari za istraživanje prikazane na jedan vulgaran način. Evolucija, majmunisanje, droga, provod, alkohol, skupi automobili, a prave suštinske stvari. Ti kod nas nemaš, to sam samo vidio u Americi, da je razvijeno na nekom nivou. Izvan Amerike to nisam vidio. U Americi ti imaš razvijene nacionalne parkove. I onda ti ideš i istražuješ prirodu. I onda imaš sve, imaš, kad uđeš u prvi nacionalni park, platiš $40 ulaz i sa tim $40 ti dobiješ karticu za godinu dana sa tvojim autom, to je za $40, to ti je karta za tvoj auto. To ti je ulaznica za sve nacionalne parkove za godinu dana. I dobiješ jednu malu knjižicu, tih $40, sa skicom svih nacionalnih parkova.
I kad, kad ulaziš u svaki nacionalni park, ti dobiješ, zahvaljujući toj kartici, dobiješ mapu, koju se otvori, onako, razumeš, ogromna, put kroz nacionalni park, gde su pešačke staze, gde su biciklističke staze, gde je hotel, gde je restoran, gde je ovo. Sve ti nacrtano, razumeš? Ako si retard, pa ćeš da vidiš. I onda ljudi dođu pa istražuju. Evo ti, na primjer, kanjon Colorado. To ti je jedan kanjon u pustinji. Znači, pustinja, bato. Znači, pustinja, planina 4,5 hiljade visina i dole kilometar i po, mislim da je 4,5 ili 2,5, zaboravio sam, davno nisam bio. I dole kanjon, u pustinji. I ona dole reka, Colorado, crvena reka, onako od onog peščara crvenog. U pustinji kanjon, mislim, stvarno je grandiozno da vidiš ovde. Svaki godin dođe preko 4 miliona turista. A naš kanjon Tare je samo 100 metara plići od kanjona Colorado. Znači, skoro iste dubine, ali sve zeleno. Voda, ideš, uđeš u Taru, bokal, možda piješ. Čista voda. Znaš kakav mi imamo resurs za turizam? Samo kanjon Tare. To niko ne koristi. Ja se to ne reklamira. Pa se reklamiraju skupi automobili, reklamiraju se gluposti i onda ljudi se navlače na, na drogu. Droga je automobil koji ničemu ne služi, je droga. Pazi, droga možda bude lek. Naprimer, u stara vremena su marihuanu koristili kada ima neke nesnosne bolove, koristi marihuanu i onda mu utrne. Iako kod povrede kostiju ne može marihuanu. Ali da ti sad pušiš marihuanu svaki dan, ima da se razboliš. Isto ako koristiš sintetičke lekove. Ti možeš da koristiš brz auto, sećam se u Americi, čemu služi brzi auto? Imaš autoput, voze automobili. I stoji sa strane, parkira neki Ford, razumeš, šerif, sa strane. I ja se sećam, ja idem ovako i neki baja nešto, viju, projuri pored nas, vato, šiba autoputom, a na autoputu u Americi 75 milja je ograničenje. To je tu nešto oko 130 km. Znaš, kad je proletao ovaj beto s nekim belim autom, zzz, ja gledam ovako, stoji sa strane parkiran Ford, šerif. Znaš ti ko je to bilo ubrzanje do 100, šerif pali auto i kreće za njim, rotacija, brate, to je bilo ubrzanje za 3 sekunde do 100 km. Vrv, kada ga je stigao bato tamo, mi posle nekoliko kilometara ovaj stoji buznovan sa strane, ovaj izašao neki baja, neki crnac od 2 metra, o, dobar dan, što je ljubozno, sad ćeš da patiš kaznu, bato, sad ćemo da te pušiva, se mangupiraš. Ja, šta je to, koliko, pa vozio si brže, 40 milja, to ti je kazna, 2,5 hiljade dolara, evo, izvoli, bato, popun, imaš rok mesec dana da platiš, pa ti vozi opet tako, a sledeći put kad te uvatimo, i onda ne znam, neki negativni poeni, to su sad kod nas uvrli. Sledeći put ćemo te oduzimo dozvolu, pa da vidimo, bato, da ćeš ti da se mangupiraš. Ja ljubav, da razumeš. E, za take svrhe, razumeš, da ti vataš te dijabolike, razumeš ovo, to je dobro da policija ima brze automobile. To će običnom narodu, brate, automobil koji ima ubrzanje. Dobro, ti kad pretičeš, dobro je da ima neko ubrzanje, ali za to ti ne treba, ne znam, 3000 kubika auto i razumeš. To je življato. Ljudi će to da zloupotrebe, ti ljudima kad god, pogotovo u demokratiji gde su skoro svi ljudi narkomani, da se svi drogiraju sa nekom drogom, većina tih droga su legalizovane, ti daš narkomanu, razumeš, brzi auto. Pa evo, studije pokazuju da policija u Srbiji na svaki 15 minuta uhvati jednog pijanog vozača. Pazi, uvati, a koliko njih ne navata? Razumeš? Tako da, Ali vi ste bili u Americi, jel tako? Da. Sad, kako je stanje kod njih što se tiče automobila odnosu na nas? Da li oni više tome daju značaja nekako. Mi ovde na Balkanu baš dosta dajemo značaj automobilima. To nam je sve, to ko član porodice kad se kupi auto. Da, u Americi oni to više koriste kao prevozno sredstvo ili možda i oni isto tako imaju pogled na automobile. Oni automobilima pridaju pažnju najmanje 1000 puta više nego mi. 1000 puta više? Kod njih nema gradski prevoz. Ima gradski prevoz, znaš kako ti je? Gradski prevoz vozi 2 puta dnevno. 2 puta dnevno. Znaš ko ide gradskim prevozom? Idu ovi homeless, ovi beskućnici. Idu ove babe, penzioneri što imaju $500 penziju. A metro i to samo New York. Razumeš?
metrom se voze ljudi koji idu na posao, pa im je jeftinije, ali nema... Znaš ti šta je u... Ti vidiš u Beogradu gužva. To nije ništa. Znaš šta je gužva u Americi? Pet saobraćenih traka, sve puno, mili ovako, mili. Kad ulaziš u Los Angeles, kad ulaziš u San Francisco. To ako uđeš ujutru, ako ujutru kreneš na posao i popodne se vraćaš kolima. To je... Znači, u Americi svi imaju auto. Znači, svi. To su retki koji nemaju auto u Americi. Znači, u Americi svi voze auto. Znači, svi. To je jedna stvar. Znači, gradski autobus, to postoji, ali kažete, vozi dnevno dva puta dnevno. Ili maksimalno tri puta. I ima napred, i onda napred ima ispred autobusa, ima onaj kao neki par treger ispred i tu možeš da staviš biciklo. Ti se voziš biciklom i tu staneš i nađe autobus i ti staviš tu biciklu, uđeš unutra, platiš kartu, sedneš i on te tamo vozi, ti stani, izađeš, uzmeš biciklu. Znači, tamo svi voze kola. Tamo parkinzi. Na sve strane parkinzi. Znači, na sve strane parkinzi. Parking im je najvažnija stvar u životu. Jer svi voze kola. Dalje, u Americi. Znaš kako se polaže vozački? Lako. Ti dođeš u njihov DMV, to ti je kao kod nas Automoto Savez. Uđeš, stisneš dugme, on ti izbaci, tamo napišeš šta hoćeš, zašto si došao, ima tamo položen vozački, produžen vozački, saobraćenu dozvolu, vozačku dozvolu, ba, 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 ko u banke sad ovo što su veliko od nas. Uđeš, klikneš dugme, izađe papirić, zzk, D326. Sedneš ovde i gledaš gore na semafor. D321. Molim vas, dođite na šalter broj 5. D325. Molim vas, dođite na šalter broj 4. Ti dođeš na šalter broj 4, sedi tamo neka domaćica. Izvolite. Ja sam bih hteo da položim vozački. Može, dajte mi vaš ID. Ti daš svoj ID. Pasoš, šta imaš dokumenta. Može, ti si, ne znam, iz Srbije došao. Daš pasoš iz Srbije. Nema problema, bata. Si došao iz Tunguzije, bata. Daj pasoš, samo da te identifikujem. Pera Perić. To traje 15 sekundi, ona upiše podatke, ba, ba, ba. To će da vas kosta $27. Ti daš $27, ćeš cashom, karticom, ona ti ona naplati. Stanite ovde ispred ovog, ono tu neki, pogledajte ovde, ne, sledeći korak je, iznad nje stoji tabla sa slovima, da vidi da li si ćora. Iznad nje stoji tabla, ali malo iza nje. Pročitajte mi treći red. Sa levim okom. A, č, ž, g, z, v, 5, 14, 380. A i levo oko? Ja, brate, vidim, on, brate, da desno oko slabije vidim. Ja ono čkiljim kroz ono, znaš, ono probu... Ono, znaš, i rekao, c, ž, g, z, v, znaš. Kao, dobro, okej. Okay. Aj, stanite ovde ispred, ona odmah mene slika. Fotoaparat, ona ustaje, ona slika. Ona ti je oftalmolog i slikar i sve ona, razumeš? Sad treba... A nije završila školu za oftalmologa! Mora da ide 19 godina na specijalizaciju da bi radila u DMV-u. To bi bilo u Srbiji, razumeš? Da zaposliš još 500 njih, razumeš, u stranci, ovo, ono, razumeš, demokratija, ljudska prava, dupe glava. Znači, ona odmah to, gore ti da čitaš, šta ima, brate, ti da budeš, ona ispred sebe ima koja su slova. Ona vidi ispred sebe, brate, šta je njej iznad glave. Sad će ona idem da završava medicinski fakultet za vozačku, za polaganje vozačke, pa nema se zafrkamo, brate, od svega pravimo od majmunisanja. Znači, platio si $27, uzela ti podatke, vratila ti ovaj, pasoš, pročitao si ona slova, možeš i da čkiljiš, slikala te, to se traje, brate, minut dva. Ona ti daje test, evo vam gospodine test, evo ovde u ovoj prostoriji, i ona odavde, otvorena prostorija, to ti je ko neki brza hrana na stojeći onaj šank. Nema stolica unutar. Znaš ili ne znaš, bato? A na ulazu u DMV ima polica gde je knjižica, besplatno možeš da uzmeš knjižice iz koje se uči saobraćeni propis i ovo. Ima to i besplatno na internetu. Ako ćeš uzmi to za DŽ, pa čitaj kući. A imaš i na internetu. I ti odeš tamo, ja pitam, i sad ja pitam, rekao, a koliko imam vremena ovaj, da popunim test? Kaže, ima koliko hoćeš, brate, ako ćeš se i ceo dan, brate. Ja došao, popunio onaj test.
ne znam koliko treba da imaš, ne znam, 5 negativnih poena, ja imam 6. Kao niste položili. Ja vadim parek. Ne, ne, kaže, u ovu cenu su vam uračunata 2 testa. Ona vadi drugi test. Hoćete da položite još jedan test da dođete, ove pare vam važe, ne znam koliko, mesec dana. Rekao, daj mi drugi test odmah. Ja uzem drugi test, tamo popunio zzzz, da ono, kaže, položili ste. Ona, ti njoj doneseš test, ona odmah proveri da li si položio ili nisi položio. Sad verovatno imaju, ja kad sam bio, kad sam polagao tamo vozački, to je bilo 2006. Sad oni verovatno imaju kompjuterski. Nema popunjivaš nego ono, sedneš za kompjuter i klik ćeš A, B, C, D. Razum? I ja položio test, kaže, kad hoćete položate vožnju? Pa rekao, kad može? Kaže, hoćete sutra. Da vidim kad ima, ima sutra u 11. Ja rekao, odlično, može. Hoćete doći s vašim autom ili da mi obezbedimo auto? Ako mi obezbedimo auto, hoćete dodatno platiti, ne znam, $30. Preko doći ja mojim auto. Uz auto od ortaka. Došao ja sutra, on vozi neki BMW 318 Injection. Ja došao sutra, razumeš, u 11. Vidim baba neka s faciklom ovako. Ono naočar, ono piksle, brate. Miroljub Petrovic. Rekao, yes. Welcome. I sad ona kao, ajde, kaže, ja da izađem iz kola. Ne, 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 kaže, sedi u kolima, znaš. Kaže, ajde, ono ima neke, treba da znaš nešto rukom, da pokazuješ, ako ti, ne znam, ima nešto što oni koriste, te neke oznake rukom, iz automobila, ovo, ono. Aj, pokaži ovo rukom, šta se radi rukom, ovo, ja pokazujem nešto ovam rukom, lataro, va, sela baba tu. Aj, kaže, vozi pravo, ja vozim pravo, baba drži faciklu, znaš, ono gleda. A ovde skreni levo, ovde desno, znaš, ja vozim ovo, ono. A ovde polukružno, ovde ovo, znaš, ja ovo, ono. Nisam vozio 5 minuta, 3 minuta, 5 minuta, tu malo ponasim. Ona vidi ili ti znaš ili ne znaš, si siguran, nisi siguran. Ja ovde si zakačio 2 centimetra, ono njih 15 u kolima, sve stručnjaci, inženjeri, saobraćajni, policajci, narednici, direktori iz zatvora, razumeš, ono, svi, ono, 15 u kolima, razumeš, samo da ti nađu crno pod noktima. Baba, vidi, jesi znaš ili ne znaš, si siguran ili nisi siguran? Šta ima njih 15 u kolima, brate? Ja završio tamo, kaže baba, imao si 2 negativna poena, kaže, položio si. Kaže, bit će ti poslata vozačka dozvola na kućnu adresu, doviđenja, završeno. Ja kao, hvala. Ja otišao kući, za 2 dana stiže, naš, ono, poštansko sanduče, stiže, ono, vozačka dozvola, ono, naš, priče, bata. Za 2 dana gotovo, ende. Njega ne interesuje gde ćeš ti da učiš da voziš u Americi. Ti imaš privatne instruktore koji imaju svoje škole za učenje, da te on obučava za vožnju. Zoveš autoškola, hoćeš na tvom auto, hoćeš na mom auto. Ne znam koliko. Na tvom autu dvočas je bio nešto $50. Sjeća se sestra jednog mog prijatelja je išla tamo da uči i ona bila uzela tog instruktora, ona instruktor neki šunjav i nije htela više kod njega da ide. Ja, moj prijatelj, kad je polagao vozački, nije imao para da kupi auto, jer, pazi, u Americi svi voze automatike. Znači, tamo se na menjač, to se ne vozi. Mislim, znaš ko vozi na menjač? To vozi neko ko nema para, pa kupi za $300 neki krš od auta, samo da je jeftino, pa ono, taj krš je na menjač, ono kao daj, kad je za $300, daj na menjač. Na menjač niko ne vozi u Americi. Svi voze automatiku, svi. Znači, svi. To samo u Evropi, polupanci, razumeš, zato je Amerika 50 godina ispred Evrope. Kakav menjač, brate, sedneš ko gospodin, razumeš, drive, zzz. Kaj priče. I sada on hoće polaže, nije imao para, kupio neku Honda Civic na menjač. Neka kršina, brate. I kao, brate, ja znam da vozim ovaj automatik, ali kaže, menjač ne znam. Kao, reku, hajde, brate, te naučim. Aj, kaže, idemo tamo u neki parkić. Sad ima neki park tamo, neke ulice imaju oko tog parka, znaš, u Americi je sve veliko. U Americi je sve veliko. Znači, u Americi kad kupiš knjigu, knjiga ovolika, brate. Znači, oni sve vole veliko, krupno. Da je napucano, znaš, ima se, može se.
Inače, u Americi je benzin mnogo jeftin, razumiješ? Da, na galone ide. Pa na galone, sad, kod nas je, ne znam, mi ovde plaćamo benzin euro i po litar, kod njih je, sad ne znam koliko je cena, ali kod njih je sad možda, ne znam, 80 euro cena. Znači, skoro duplo jeftinije. Znači, ono baš je jeftin, razumiješ, jer oni kontrolišu ovaj, naftu i tako dalje. I sad tu, oko tog parkića, ima tu nekih uličica, koliko hoćeš. I to, mislim, zvanično ti bi trebao da angažuješ nekog obučenog da te uči, ali niko se time ne bavi u Americi. Tamo svi znaju da voze kola. I ja, mi došli u tu neke sporedne uličice, to je kolika bi sad otišao neko selo. I sad ja tebe u selu učim da voziš. U selu, brate, ima 20 kuća, od kojih 17 niko ne živi, žive tri babe u tri kuće. E, razumeš? Amerika ti je ono, svi su na poslu do uveče. Ono, grad duhova, razumeš? Svi ono rmbaju i dolaze uveče kad zađe sunce. I ti se uvoziš, nema nikog u naselju. I ja seo s njim i kažem, bato, evo ti ovako, naš, njemu se gasi auto, ne znam, naš, kvačilo, menjač, ovo, ono, razumeš, ja ga tu učio. Ne znam da vozi na menjač. A nimao para za auto. Ja njega tu učio, razumeš, i on tu vozio. Ja njega obučao. Što ja moram da imam autoškolu, 800 evra, 40 časova da slušam, a danas ćemo da učimo šta je autobuska stanica. I sat i po vremena šta je autobuska stanica. Autobuska stanica je mesto gde se dolaze putnici. Na tom mestu dolazi autobus, on prima putnike. Autobuska stanica mora da bude pokrivena od vremenskih nepogoda, može da bude pokrivač od žute, zelene, plave boje, onda izdeklamo sve boje. Ovo gde sede putnici mora da ima 3 do 5, razumeš, i sad ti slušaš sat i po vremena šta je autobuska stanica. Ali moraš 40 časova, razumeš, da bi ti to znao sutra kad budeš vozio kola. Razumeš? To je življavanje, brate. A zaboravi se posle 8. Ma učiš gluposti koje ti šta je autobuska stanica, slušam sat i po vremena, nemoj da me zafrkava 40 časova, slušam gluposti, brate. Imaš u knjizi sve pročitaš. Ima on mene da obučava. I onda kad uzmu da obučavaju te polaznike, ove naše goveđe autoškole. Brate, dođe u centar grada da ga obučava. I sve ove budeš, ono ide, on vozi pet na sat, brate, blokira, razumeš, celu ulicu. Vodi ga negde, brate, sa strane, pa ga tamo obučave, razumeš, kad nauči da vozi, onda ga izvedi u grad, razumeš. A ti njega vodiš kroz centar grada, razumeš, ja znam u Leskovcu. U Leskovcu, brate, ima 20 autoškola, sve ih uče kroz centar grada, brate. Samo defiluju oni sa L, razumeš. Nema to u Americi. Mislim, u Amerika ima te neke dobre stvari koje ti olakšavaju posao. Imaju one druge stvari gde te oni navlače, razumeš, to su krediti i ono, razumeš. On te navlači, brate, da kupiš auto. Bato, vidi ovaj auto, vidi kakav je. Ali se sviđa, kako je dobar. A znaš šta, ali evo, ja sad tebe zamišljam u tom autu. Znači, koda ste se zajedno rodili, bato, koda vas je majka zajedno, brate. Evo, gledaj, ovi tupovci, razumeš, sve veruju. Sveći se, moj prijatelj kad je bio u Americi. Prvi put došao i išli mi po nacionalnim parkovima po Americi, ja vodio tu neku turu i taj moj prijatelj iz Rijeke bio i sad mi dolazimo tako u nacionalne parkove ovo. I onda on priča malo s ovim Amerima, znaš ovo. Kaže on, brate, kakvi su ovi Amerikanci? Kaže, dobri kole, brate. Oni stvarno, Amerikanci, tamo su zakoni, tamo niko ništa neće da mulja. Svi se ono, imaš ti neke kriminale uličare koji muljaju. Ali narod, oni se drže po PS-u svega, brate, da bude legalno, sve je cakum, znaš. Jer su ih tamo, znaš, kakvi su zakoni, bato. Tuva ti da nešto kiksneš, pokidaju te, bato. Znači, kazne rigorozno. I onda oni drhte, razumiju. Kaže, brate, ovi Amerikanci kakvi su, kaže, dobri ko hleb, ali mnogo bre naj. Šta god im kaže, sve veruju. Znaš, isprani mozgovi, samo ono, mediji, znaš, ovaj, samo ih tovare. I, usjeti šta sam pričao, ja malo divergiram, ovaj, i, kako se zove? Bilo je za Hondu, bilo je da, za... Da, ovaj... Velji auto iz njega. Da, to sam počeo da pričam, e da, i onda vidi bato kakav auto. Da. Jao, bato je, kao stvoren za tebe. Znaš šta, onaj Japanac kad ga je dizajnirao, on je tebi imao, on je znao šta je tvoje u tvojoj glavi, brate. Kaže, brate, vidi koja cifra, brate, sa šest cifara, brate, vidi cena sa šest cifara.
prijatelj, za tebe će biti popust. Znaš koliko će tebe to da košta? Tebe će to dnevno da košta samo $15. $15 dnevno. Šta je $15 dnevno? Za tebe samo $15 dnevno. Pa ja to mogu napraviti. Moja dnevnica je $70. A on magrac ne zna da je digao i kredit za nameštaj i za ovo i za kuću i ovo. A demon ga truje odavde. Jeste konju, jeste, ali tvoja žena radi. I ona isto može da digne kredit. A to je i tvoj tata penzioner. Pa malo da se pomogne. Jao, vidi kakav auto. Pa ovo ti je da, ne razumeš, ovo će da skoči cena. Ma to, kupi sad odmah. Oni, brate, u Americi. Ja sam u Americi upoznao samo dva čoveka koji nisu pod kreditom. Samo dva čoveka. Biti tamo pod kreditom, to je normalno. Oni svi kupuju na kredit. Oni su svi u dugu. I znaš kako se meri bogatstvo u Americi? Ne meri se koliko imaš para. To te niko ne pita. Ne, nego koliki je tvoj kreditni skor. Koliko možeš da se zadužiš? Što možeš više da se zadužiš, znači da obrćeš više para. Jer ti kad dođeš u banku, tražiš pare. Oni tebe pitaju, čime se ti baviš ovo ono gore dole? I u Americi kad ti dižeš kredit, kredit dobiješ ovako. Ovako dobiješ. Zašto? Jer tamo su svi navučeni na kredite. I ti možeš taj kredit da uzmeš i dobiješ bankrot. Bankrotirao se i ne moraš te pare da vratiš. I banka neće da te ništa juri. Ali više ne možeš da dođeš u nijednu banku da digneš kredit. To je najveća kazna u Americi. Da ne možeš da digneš kredit. Ne možeš da digneš kredit, jao, brate. To je najveća kazna u Americi da ne možeš da digneš kredit. Da ne možeš da se zadužiš. I sad pazi, evo ti ovi naši gastarbajteri. To nije krivično delo. Ti, brate, uzmeš kintu, uzmeš kredit. U Americi, da si pametan. Kupiš nešto za keš, prodaš, uzmeš, ne moš ti taj, to od kredita da uzmeš, jer ti tražiš kredit za nešto. I ti za nešto kupiš kuću, ovo, auto, ba, prodaš za keš, uzmeš lovu, objaviš bankrot i brišeš u Srbiju. Ne treba više, banku to ne zanima. Jer banke, to ti je elektronski novac koji nema pokriće. Da li si ti banci uzeo 50.000, 100.000 dolara, 200, mislim, ja to nikad ne bi radio. Ja to nikad ne bi radio, neću imam posla, na takav način uzimam lovu. Ali to je lopovski sistem, kako funkcioniš, ali ja pričam hipotetički kako to funkcioniš. Ljudi se ne usuđuju da proglase bankrot i da uzmu lovu. Jer onda više neće moći da se pozemlje. A oni ne mogu da žive bez pozemlje. Njihov život je zasnovan na pozemlji u Americi. I onda on kad kupuje auto, on njega navuče $15 dnevno. Imaš one navlake, $300 mesečno. To ti isto kao ovde kod nas što ima sad za kola. Imaš auto $300, šta ti je, brate, 400? Imaš stan u Beogradu na govnima za 450 evra mesečno. 450, brate, ja, žena, penzija, otac, majka, ima da ga, brate, ali Beograd na vodi. Beograd na govnima. Znači, tako funkcioniš bez Mozgovići. I ovi krimosi međunarodni su videli, razumeš da su to bezmozgovići. Što da ih drže u lancima kad mogu da ih drže na drogama? Razradili sistem. E sad ono što je dobro u Americi. To u Americi tebe neće niko da dira ako ti drugačije misliš. Se baviš organskom proizvodnjom, se baviš prirodnom medicinom, se baviš kreacionizmom. U Americi napravili, brate, Noevu barku u prirodnoj veličini. Pravi, bato. Koliko da satanisti vode državu. Pravi, hoćete Noevu barku. Evo vidite kako mi u Americi poštujemo ljudska prava. Evo, gledajte, ovi hrišćanski fundamentalisti napravili Noevu barku. Ili dira neko, ne dira ih nisto. A oni vamo tovare sa satanizmom sa svih strana. I možete da radiš kreacionizam i prirodnu medicinu i ovo evangeliziraš. Ti, na primjer, hoćeš u Americi da imaš svoj TV kanal. Kuc, kuc, dobar dan, dobar dan. Ja bih teo da imam moj TV kanal. Bože, gospodine, evo, izvolite, sedite ovde. Imamo u ponudi da imate TV kanal za $300 mesečno, za $1.000 mesečno, za $5.000 mesečno. Pa u čemu je razlika? Pa razlika je u tome što ako hoćete ovaj za $300 mesečno, bit će na kanalu broj 72. Ako hoćete da imate isti taj program za $1.000 mesečno, bit će na kanalu 35. Ako hoćete za $5.000 mesečno, bit ćete na kanalu među prvih pet kanala. I on ima kablovsku televiziju, baja, iznajmljuje ti kanale.
Može, ba, to odmah svim potpišeš ugovor, on ti odmah ih spremlja ugovor. Potpišite se ovde, imat ćete kanal 72. Kad kreće, hoćete od večeras, hoćete od sutra. Evo vam parametri sa kojima možete da se priključite. Vi ste uplatili, provukao karticu, platio si mu $300. On klikne tamo dugme na kompjuteru, dva dugmeta, tak, tak, tak. Kanal vam je uključen, evo vam šifre, možda uđete da emitujete vaš program. Podrazumeva se, ovde ste potpisali da ne sme da bude nasilje, pornografija, bla, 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 bla. To mi imamo, ovaj, ekskluzivno pravo za emitovanje tih kanala, pa naravno. Znači, onda ti, brate, uđeš, to ima 10.000 kanala. Ja kažem, brate, pa šta? Došla neka baba, kanal, otvorila kanal, ona baba, baba ima, brate, 80 godina najmanje. Ona objašnjava seksualne poze. Kaže, kaže ovaj meni otak, sad ću ti vidjeti, sad vidiš kakih ode ima dijabolika. I on pusti kanal. I baba priča, brate, 5 sati, ja nisam gledao 5 sati, gledao sam 2 minuta. Baba uzela dve neke lutke, neke drvene, i onda objašnjava baba. Ali priča onako sporo. I onda pokazuje, znači studio, ono, gola soba, nema ništa, neki sto, baba, ono nije ni ofarbana, nego ono, razumeš? I ona priča o seksu, zakupila baba ovaj kanal za $300 mesečno i ona objašnjava kako, koje su poze u seksu, baba objašnjava. Šta te platila? Znači može, bato. Ti priča... I onda ti pravi novu barku vama. Ti pravi lifestyle centre, zdrave tinkture, čajeve, ovo, ono, svoje prirodne medicine. Evo ti, bato, radi. Evo vidite, mi poštujemo ljudska prava. Oni vamo kidaju promociju svih oblika nemorala, razumiješ? Ti imaš ovo, mi imamo ovo i niko nikog ne sme da dira. Banja. Naravno da je određene tačke. Kad bude došla određena tačka, onda će se da ih odvale, razumeš? Ali, ali to je, znači u Americi, auto, svi voze na kredit, svi. Druga stvar, u Americi ti plaćaš poreze bato po ušima za auto. Znaš kakvi su porezi? To su, ali oni, znaš, oni svi žive na kredit. Pazi, ti kupiš, kupio kuću. Kuća, na primjer, $300.000, to je neka kućica, onako nešto, džigi bao nešto, da razumeš. Ona kuća od $300.000 u Kaliforniji plaća 1% poreza. To ti je, a, to ti je na $300.000 1%, to ti je $3.000 godišnje. To ti je svaki mesec $250, samo porez na kuću. $250 porez na kuću. Ili imaš kuću, bato? I onda ako, ako hoćeš da živiš u apartmanu, u stanu ovako, onda plaćaš rentu. Plaćaš rentu i to ti je renta mesečna, nemaš rentu ispod $600. Za jednosoban stan. I tu te ucenjuje, ako si u jednosobnom stanu, znači jedna dnevna soba, jedna spavaća, tu može da živi samo jedan čovek. Ili bračni par. Čim imaju decu, imaju tu neka pravila, mora da ima još jedna soba, ovo. Ako je malo dete, ne znam do koliko godina, onda može, valjda, ne znam, ono, stan, soba, stan sa, kad se kaže dvosoba stan, misli se dnevna soba i dve spavaće sobe. Znači, kad se kaže dvosoba stan, misli se dve spavaće sobe, plus dnevna soba. Trosoba stan, tri spavaće sobe, dvosoba stan u Americi ti je $1000. 1200, zavisi gde u kom delu, u Kaliforniji najskuplje. Ako razumeš? Znači, ako rentaš, ako iznajmljaš, ako kupiš, onda bate ide, onda ide porez i razumeš ti, onda struja ovo, ono, tako da automobili su u Americi kupuju ovaj, na... To se sve kupuje na kredit. Da neko kupi auto za cash, od 100 ljudi, ja ne znam da li jedan, ma kak je od 100 ljudi, od 1000 ljudi, ja ne znam da li jedan kupi auto za keš. Da dođe baja, sviđa mu se neki auto, 50-100 hiljada dolara, da on iskešira 50-100 hiljada. To, brate, to možda neke kompanije, ja mislim da i kompanije kupuju na kredit, ono, na leasing ili tako nešto, razumeš, imaju te neke trikove. Da, za keš niko ne, ja ne znam da neko kupuje za keš. Ja to nisam vidio, to redki možda pojedinci kupuju za keš, to i koji su baš ono u lovi. Inače, 99% ljudi, 99,90% ljudi u Americi živi na kredit. Na kredit. I da on ne vrati ratu banci, to je gore nego samoubistvo. Kako ću da živim bez kredita? I oni su njih navukli da žive na kredit. I svi su postali robovi banke. E tako funkcioniše Amerika.
Ali oni imaju novac bez pokrića i oni voze najskuplje automobile. Sve na kredit. Zate pojaviš se i onda kao super život u Americi, vidi kakav auto vozi. Niko ne zna kakav on kredit ima, kakav je rob, kako ovo mora da radi da to otplaćuje, da ovo, da ovo. Nisi platio, brate, ratu. Ide kidanje, brate. Jedan dan kasniš. To su kamate i zuvanje. I onda dođu da ti konfiskuju imovinu. Samo dođeš kući, brate, nema auto. Dođe sud. Nema to ovde, ono, blokirali ulaz. Kakav ti da blokiraš ulaz, brate, ovog iseljavaju. Se neko usudi da, da ove što naplaćuju dugove, razumeš, da, da im se neko suprostavi. Bato, nisi vratio dug, ideš na ulicu, završena priča. Kraj priča, tu nema milosti. I znaš ti koliko ti u Americi imaš tih beskućnika, homeless? To je, brate, neverovatno. To je neverovatno da na svakom ćošku ti imaš beskućnike. Razumeš? Ja, to ti je taj sistem kredit, auto, i on se i taj beskućnik je nekad kupao auto na kredit, eno ga sad, brate, živi u, razumeš, u kartonu. Tako to funkcioniš. To je sada se vratim ovdje kod nas. Podate su sada i tatini sinovi koji troše tatine pare, baš velike količine, življavaju se po gradu, jure, splavovi, lavovi, to i dalje. Da li su ti tatini sinovi pravi primjer za mlade? Naravno da nisu oni pravi primjer, ali oni su slika svojih roditelja. Jer vidiš, u pravom sistemu vrednosti, ono što će da pokaže kakav si ti baja i kakav si ti vid, to je šta si ti ostavio za sobom u životu. A to su tvoja deca. Znači, ako hoćeš da budeš baja, da vidimo kakav su ti deca. I najbolji primjer za to ko je bio baja u istoriji, su ti bili turski sultani. Turski sultan istrenira svoje sinove. I on kad se povuče sa prestola, ili umre, ili ga ubiju, dolazi sin koji je jači od njega. Jer njegov sin zna sve što zna otac, plus ga on istrenira za nove stvari koje ovaj su se umeđu vremenu pojavile. Zato je Turska imperija trajala 5 vekova. E onda kad su se Turci evropeizirali u 19. veku, kad im je došla evropska kultura, onda su prsli. Onda su im čak i promenili i pismo. Turci pišu latinicom. Oni su nekad pisali arapski pismo. Njima su i pismo promenili. Odvalili su ih. Oni su Turcima doveli jednog kurvara, bitangu, jednog našeg čoveka iz mesta Svetigrad, kako se danas zove, Kodžadžik. Jedan naš čovek, on je potrčenjak. Njegovo ime je Kemal Ataturk. To je bio kurvar, jedan satanista, ateista. On se tamo mrkao sa onim dronfuljama na britanskom dvoru. Bio satanista. I ovi ga iskoriste i njega postave da bude vladar Turski. Razumeš, on je bio ono sa britanskih dvorova, bio tamo po onim, razumeš, audijencijama, provodima, balovima, znao da pleše valcer, tango, sve ove goveđe plesove, znao da pleše. I njega nameste da bude predsednik Turski. I onda Tursku sekularizuju, da bude sekularna država, razvale i naprave od Turske ekonomsku silu u tom smislu, ali znaš koliki dug ima Turska. Turska ti je, kad sam bio u Turskoj, bato, u hotelu, odseo sam u jednom dobrom hotelu, te domaći sin su me tamo smestili. Ja uzeo, znaš, ono, rekao, ajde slušam malo orientalnu muziku. Brate, nema orientalne muzike, brate. Jedan sam našao jedan kanal s nekim tamburicama, nešto orientalno. Nema, brate, samo turski heavy metal. Neki Turci, brate, ono, razumeš? A ovo pop, ovo polugola, ova neka Turkinja, rekao je, moguće, brate, Turkinja ovo, razumeš, izgleda kao iz bordela. Sve neke Turkinje napucane, ona se prenemaže. Ja ne razumem šta ona, šta peva, ali nešto ljubav, verovatno. On je nju očarao njegovim, njenim očima, ovo, ne znam, tako neke nebuloze mogu. Znači, oni su razvalili Tursku. Ali Turska još funkcioniše zahvaljujući tim temeljima koji su ostavili ti turski sultani. Ali šta je priča? Tvoja deca ostaju za tobom i tu se pokazuje kakav si ti baja. A ti kad pogledaš sve te tajkune, te milionere, pogledaj kako su njihova deca. Su neki tunjavci završili neke goveđe škole po inostranstvu, ništa ne znaju da rade, ubacili ih negde u neko ministarstvo, da znaš ono. To su sve peta liga, razumeš? To su sve pet. Tako da, ti tatini sinovi, oni su slika njihovih očeva. Tako da, to je
Pa to je, mislim, ono, možda samo da ih sažaljevaš, razumeš, jer su mučenici, ali da su njihovi očevi pametni, oni bi svoje sinove slali kod Vukojice Sandića, kod Aleksandra Avramova, kod Milomira Miljanića, kod Miloslava Samardžića, razumeš, kod najjačih igrača, na obuku. Rekli bi, bato, ja imam pare nisu, jel možeš ti ovog mog sina da istreniraš? Kod Branislava Peranovića ga pošalješ. Razumeš, kod najjačih instruktora ih pošalješ, bato. I onda od sinova praviš vitezove, kao što su to radili turski sultani. Car Dušan je bio baja. Kad je umro, država propala. Jer nije ulagao u sinove. Skenderbega nisu mogli nagovore da se oženi. Jedva ga nagovorili da se oženi. On se nije ženio do 55. godine. Ne, on je umro 1468. Znači, sa 65 godina je umro. Sa 54 godine, sa 53 godine se oženio. On nije do 53. godine teo da se ženi. Samo da se roka, bato. Ko što ovaj samo da vozi kola, ovaj samo da skita. I on je bio junak. Vrate, on kad je umrao, država se ugasila. Zato ti je i cela ta imperija, razumeš, on napravi ovo, sinovi, ludaci, narkomani, on kad umre, sinovi sve to rasčerdaju, pokockaju, razumeš, prodaju, razumeš, alkohol i ovo, razumeš. Tako da to je tragedija. Za kraj, kakav bi savjet imali da date mojoj generaciji, generalno u globalnim generacijama koje dolaze sad u ovom vremenu? Znači, ljudi, pare su potrebne, ali ključ je znanje. Kad budali, daš pare. To je najbolji način da se upropasti. Znači, ako vi trčite, ako neko hoće da trči za lovom, a ne radi u isto vreme na svom karakteru i na svom duhovnom zdravlju, te pare koje bude napravio, to će mu biti na pogibao, na smrt, na crnu pogibiju. Znači, ti treba da učiš da radiš pare. To je kako je Sveti Sava učio decu. Da čita i pišu, da bi čitali Bibliju, teologija, moral, da znaš kako sistem funkcioniše, i ovamo, u manastiru, u crkvi, uči da radi sa kožom, sa drvetom, sa ovom. Znači, učiš se moralnim pitanjima, Biblija, znaš fazone, a ovamo učiš da radiš posao. I vežbaš se da budeš najbolji u tome što radiš. Da budeš najbolji. I kad si ti najbolji, onda tebe jure. Ti si, Vlad, pa se nećeš kad su bili sankcije 90. godina. Sankcije, ovo, ono, bila plate, penzije, 2-3 marke, ovo. Bato, privatni vodoinstalater, auto električar, auto mehaničar, električar, klima uređaja i bela tehnika. Oni imaju standard, oni imaju cenu u markama. Njih inflacija ne zanima. Ovo ti je 20 maraka, ovo ti je 10 maraka, ovo ti je 30 maraka, ovo ti je 50 maraka. Oni su radili, da li su sankcije ili nisu sankcije, oni rade posao. Jer bez njih ne može da funkcioniš. Znači, ti kad imaš znanje, ti ne zavisiš od okolosti. Kapetan Dragan, on u zatvoru je radio posao. On kaže, ja nisam imao problem što sam u zatvoru, ja sam radio posao u zatvoru. Meni je zatvor prošao ovako. Znači, ti kad imaš kefalo, ti gde god si i u zatvoru i u stanu i u prirodi, tebi mozak radi, ti si kreativan. Razumeš? I tebi pare onda nisu problem. Tebe pare jure. Ti kad imaš kefalo, tebe jure pare. A kad imaš karakter, onda te jure žene. Ali prave žene. Ti onda testiraš koju ti hoćeš. Onda zadeš visoke kriterijume. Znači, visoke kriterijume. Žena mora da... Znači, kako žena mora da bude? Žena mora da ti bude kao plućno krilo, kao... Znači, da te prati u svemu. A ne ti kažeš, selim se na Madagaskar. Ja tamo neću da idem. Šta bre nećeš da ideš? Šta bre nećeš ti da ideš? Ti kad uženiš pravu ženu, prava žena ide s tobom, gde ti ideš? Na Mars. Ona ne pita šta ćemo na Marsu da radimo. Njoj je samo u glavi da ide tamo gde si ti. Ali to ako si baje. Ako uložiš u duhovne. Jer prave žene cene duhovne stvari. Ljudi koji imaju duhovne stvari, oni imaju su i materijalno dobri. Njih jure pare. Jer čovjek koji je duhovan i zna biznis, njega jure pare i jure ga žene. Ako ti imaš duhovne stvari, a nemaš biznis, ti si onda invalid. Znači, moraš da radiš na duhovnosti, a moraš da radiš i biznis. I kad to znaš, onda te jure pare, jure te žene. Ko budžu? Budža radi kada on hoće. Prate, on kad ima soma i po evra u džepu, on neće da radi. E, budža, ma kaj ki bre, paljba.
Oni znaju budža kakav je, brate, budža neće priča s tom. E, alo, sjaši bre. Ako da ćeš da me jašiš, više neću dođem uošte nikad kod tebe, ti popravim auto. A budža najbolji majstor. Kad budža kaže, ne radi gotovo, zatvorena radnja. Neće priča o automobilima. Sedi s društvom tamo, da li šeta, da li pije piće, nemam pojma. Kad mu trebalo ova, on se pusti u promet. I on zna znanje, nije on imao sad neke alate da nosi. On zna znanje, on dođe na teren da vidi šta je, a dođe kod tebe kući u garaž, šta ti ne radi ti ovo, da vidim ovo, ono. Ima šacigra, on ako ima tu nešto priručno, nema on sad neke alate, ovo, ono, da njemu treba. Ako mu nešto treba, on će da ode kod sebe kući pa će donese, ali uglavnom te kvarove on to rešava, razumeš, kad imaš kefala. Dobro, sad su, to je bilo, to sa budžom je bilo pre 40 godina. Sad je situacija drugačija, budžet tad mogao da radi sa šapcigerom, sad mu trebao bi, mu trebao i laptop i budži i ovo. Ali šta je ključ za mlade ljude? Dve stvari. Duhovnost i moralnost, da znaš kako sistem funkcioniše. To ako ne znaš, onda si kao guska u maglu, ne znaš kako sistem funkcioniše. Znači, moralne stvari i duhovnost. Da se vežbaš da uživaš u lepim stvarima. Ne da uživaš u kurvama, da uživaš u alkoholu. To nije uživanje, to je destrukcija. I zato postoji razlika između zadovoljstva i sreće. Zadovoljstvo je kad se drogiraš. I onda ti treba nova droga. I nova droga. A ti kada uživaš u lepim stvarima, onda si srećen, onda te to drži. Ti dođeš na koncert Đoka Koprivice. To te drži mesec dana. Ti dođeš u bioskop ili na promociju filma Zvona Notre Dame Aleksandra Avramova, najvećeg srpskog i regionalnog kinematografa svih vremena, i gledaš film Zvona Notre Dame, to te drži mesec dana. A porno film, ovi što gledaju porno filme, on mora stalno da gleda neki novi film da se droge. Mora stalno neku novu drogu. A to je razlika između zadovoljstva i sreće. Sreća te drži dugo, sreća te ispunjava iznutra. A droga, tu nemaš unutrašnji rast. Poenta je da duhovno rasteš i moraš da znaš nešto da radiš. Onda te juri lova, jure te žene, tebi ne treba puno za život, jer uživaš u pravim stvarima. U dobrim ljudima. Ti kad si okružen dobrim ljudima, priča, mudrovanje. Razumeš, to ti je ko kada automehaničara dovedeš na sajam automobila. To njemu nema veće sreće, razumeš. Tako da je to poenta da mladi u te stvari ulažu, da budu, da ne slušaju šta ovi buzdovani rade, nego da uključe mozak, jer junak pametno me konja vodi. Miroljube, idemo sada, pogledamo i sana, tako? Idemo da pogledamo i sana, prošli put smo ga samo s polja, sad ćemo ga pogledamo iznutra, malo da ga analiziramo. Pa evo, ja sam ispričao šta je najbolji, da je udoban, da ovo, a evo sad ću iznutra da pokažem neke detalje, čisto neke fazone, neke cake koje se meni jako sviđaju, koje bi ja istakao i šta ja koristim, pa eto, verujem da će to tvojim gledacima biti zanimljivo. Tu smo sad ispred, stigli smo do mašine, da. Tu je Nissan X-Trail, kog ste imali priliku da vidite u prošloj epizodi. Ovog puta ćemo ući u auto. Tako je, znači prošli put smo pričali iz polja, sad ćemo iznutra malo da ga testiramo, da vam pokažem tu neke fazone. Zašto je dobro da kupite X-Traila ako se odlučite da kupujete dobar auto. Idemo unutra. Eto nas unutra. Evo, dragi prijatelji, znači ovo je limuzina unutra. Ono što prvo vidite, to je radio, imam neki Kenwood za 100 evra, skinuo sam onu staru koja je tu bila, neka kršina, i tu se sluša samo pametne pesme, znači, slušaju se gusle, slušaju se razne stvari. Davno, reci. Sad se sluša najviše Zvona Notre Dame, pesma najboljeg srpskog kantautora i aranžera Aleksandra Avramova, to se sluša. Pored muzike, da vam objasnim ono što je glavna stavka ovde u autu, znači automatski menjač. Ako imate mogućnost, kupite auto sa automatskim menjačem. Znači pesma. Uključite, namestite drive, rekverc, pesma. Znači, top. Sljedeća stavka, kako se zove, jeste da na autu imate ovaj tempomat, znači kad ste na autoputu, podesite ovde, nemate da držite nogu na gasu, znači to je jednostavna stvar koju sad svaki auto ima, ali koja je dobra
što se Nissan tiče, što mi se sviđa. Ovde ima opciju pogon na dva točka, znači opciju, ovo je two-wheel drive, znači pogon na dva točka, kad sam negde na planini, prebacim ga ovde na auto, znači pogon na sva četiri točka. Znači vuče, izvlačio sam 600 ljudi sa Rikvačkog jezera gore na Širokar i ako se zaglavi u blatu, to mi se dešavalo tri puta do sada, kad sam bio na planini, ima ovde opcija lock, znači reduktor. I kad se zaglavi u blatu, on ga izvuče bez ikakih problema. To su neke glavne stave što ovde vidite, znači muzika, tempomat, ovde manuelno grejanje, namestim ga, znači greje vrh. I ovo sam nabavio, ovo mi je jedan prijatelj poslao, ovu skalameriju. Znači, ovde zagladim telefon, kad sam negde u gradu, treba mi navigacija i tako dalje. Ono sve sa strane, ovo ono, to je sve nešto kilavo, znači ovde ga zaglavim, telefon, evo vidite, i ovde mu zadam navigaciju i ovako vozim. Znači nisam ovde ugrađivo onu skalameriju koja ima, da mi ukaže navigaciju, ovo mi je ovako najkomfornije, stavio sam u stvari i evo to je sve što ja koristim, ništa specijalno. Ovde gore imam, tu držim naočare, ovde tu držim naočare, da budem pravi Tom Cruise ili tako, odnosno Skander Beg. Znači Tom Cruise je nosio naočare i Top Gunu koje je nosio Skander Beg, znači to je Tom Cruise skinuo od Skander Bega ako niste znali. I to je što se tiče čoga. A sada ću da vam pokažem pozadi kako izgleda obaranje sedišta. Znači, ubedljivo najbolje auto što se tiče obaranja sedišta. Sada ću da vam pokažem pozadi kako izgleda. Evo, dragi prijatelji, sada ću vam pokažem kako se obaraju sedišta ovde kod mene i kako sam ja to organizovao da mogu da uživam kad odem negde u prirodu. Kao što vidite, ova sedišta nisu nešto mnogo čista, pošto to sve za planinu, ali mislim čista su, samo je malo omrve. Znači, evo pogledajte kako se to okreće. Vidite ovako, vrlo jednostavno. Ovo se inače vadi na dugme. Evo gledajte, pogledajte kako ovde ravan. Isto to radim i ovde. Ima poluga, ispusti se. I gledajte kako ravno. Gledajte, vidi ovo, ko staklo. Piju. I sada ćemo sa spoljne strane da uđemo, da vidimo duše kako se montira. Evo ga. Znači, laganim pokretom ruke, otvarate gepek. I ove duše koje sam napravio, koje sam naručio u firmi Matex iz Leskovca. Pogledajte. Takav dušek, a? Znači, po naručbini. Po naručbini dušek. Tu. I ovde mogu, znači, širina dušeka 90, dužina 180. Znači, ovde mogu dve osobe bez problema da spavaju. Tu ja kad odem negde u prirodu na planinu sa ženom, tu možemo malo da odmorimo. Je tako, ako ženu malo boli vrat ili da je malo izmasirana, tako. I tako ja ovde uživam, a sad ću vam demonstriram kako ja uživam ovde. Ovo je dušek tako sa ovim kružićima, da ne bude monotono u jednoj boji, znači da bude ovaj fancy, sve da bude u topu. Nabavit ću, još nisam nabavio Webasto ću da nabavim, tako da ću imati i grejanje. Da. Znači, pole, to je dušek 9 cm, znači mekano, udobno. Ako hoćeš da uđeš, ti da isprobaš, ako nećeš, sad ću ja da ti pokažem kako se zove, sad će da uđe moja žena, da ti demonstrem kako ja to radim na planinu, znači sad će da uđe moja žena u auto, da ona, i onda, kako se zove, ću ja da uđem, i to bi bilo sve za ovaj put. Evo, da sad ćete da vidite, znači, kako to u praksi funkcioniš, evo, tu je moja žena, ona je sad tu ušla, ona će da se uparkira. Ženo, možeš sad da uđeš skroz, da se parkiraš cela, je tako. Ona je sa čizmama ulazi, ona je Evropijanka, znate, ne znam, možda ima bušne čarape, pa zato ja se izuvam. Znači, ja sednem ovde ovako. Ove cipele su domaća proizvodnja od kože. Kupio sam u Leskovcu, jednoj prijatnoj radnji.
Evo da vidite kako se izgleda kad ja dođem u planinu. Znači, izujem se, sad ću da legnem, da se odmorim. Moje čarape nisu bušne kao ženine, tako da ja se izuvam. Neki kažu da sam Turčin zato što se izuvam gde god dođem. Evo, to je bilo to, dragi prijatelji. Ja posle ovo zatvorim. Razumete, ovde ima poluga. I to je bilo sve. Idem ja malo sa ženom da drevnem, pa se vidim. Pozdrav, ćao. Tu smo, upravo smo završili snimanje epizode. Miroljube, drago mi je što si bio moj gost. Hvala ti puno, leva ruka, nema veze. Like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!